Marija je dobro znala da ne sme da dira ništa što se nalazi u kozmetičkom stolu u maminoj sobi. To je rečeno toliko mnogo puta, posebno kada je razbila jednu dragocenu rukom rezbarenu staklenu činiju. Ali Marijino pamćenje je bilo kratko i kao da je zaboravila. Ona je veoma voljela stvari koje su se nalazile na maminom kozmetičkom stolu. Istino govoreći, voljela je da ih koristi da bi bila lepša. Tako je bar ona mislila jer je voljela da izgleda lepo. Mislim da sve devojčice vole da izgledaju lepo, zar ne? Tog poslepodneva je pripremila jednu proslavu za lutke i njenu drugaricu Jelenu je trebala da dođe kod nje u goste. Naravno, ona mora učiniti sve da izgleda što lepše tom prilikom. Sigurno se mama neće ljutiti. Kad je bila sigurna da je mama zauzeta u kuhinji, Marija je ušla u spavaću sobu. Zatvorila je vrata i na vrhovima prstiju došla do kozmetičkog stola. Što je mama imala lepih stvari. To je bilo jedno ručno ogledalo sa srebrnom drškom. I četka za kosu je imala srebrnu dršku. A tu je bila i jedna lepa bočica parfema. Marija je pritisnula pumpicu. Nasmešila se sama sebi, osjećajući miris parfema. Kako je ovo divno! Jelena će biti ljubomorna ako budem mirisala ovako lepo. Zato je nastavila da pritiska pumpicu sve dok joj haljina nije bila prilično natopljena parfemom. U stvari, bilo je malo i previše. Tada je počela da iščešljava kosu. Kako je bilo lepo češljati se češljem sa srebrnom drškom. Činilo joj se da joj kosa nikada nije stajala tako lepo. I tako je sa divljenjem sebe posmatrala u ogledalu. Posle toga je počela da otvara teglicu, jednu po jednu, koju je mama držala na svom stolu. Puder, kako to lepo miriše, skoro kao parfem. Marija nije baš bila sigurna kako se on koristi. U stvari, mnogo je ličio na ono što mama koristi za bebu, ali će ga ona ipak isprobati. Tek što je uzela puder u ruke, čula je zvuk zbog kojeg se uplašila. Neko je otvarao vrata. Dobro je znala šta to znači. Brzo je vratila poklopac na kutijicu sa puderom, sklonila se od kozmetičkog stola i trudila se da izgleda nevino. Znači, opet si tu, Marija, rekla je mama strogo. Šta si radila? Ništa, draga mamice, samo sam češljala kosu. Zar ti nisam rekla da ne diraš stvari na mom kozmetičkom stolu? Jesi, mama. Nadam se da nisi dirala puder za bebu. Ne, mama. Marija, pogledaj se u ogledalo, rekla je mama. Marija se pogledala. Mama, nije ni čudo što znaš. Pogledala se i vidjela svoje puderom prekriveno lice. Marija, rekla je mama, neposlušne devojčice nikada nisu lepe. I devojčica koja ne govori istinu nikada nije lepa, bez obzira koliko parfema istrese na sebe i koliko pudera stavi na lice. Sad možeš da obučeš svoju staru odeću i da dođeš da mi pomogneš. Ali mama, a proslava? Jelena dolazi, zaplakala je Marija. Male devojčice koje nisu naučile da budu poslušne, niti da govore istinu, ne mogu da imaju proslave. Ali meni je žao, plakala je Marija. Možda će moja devojčica naučiti da sljedeći put bude poslušna, rekla je mama. Tako je i bilo. Dragi moji drugari, verujem da ste iz ove istinite priče naučili koliko je poslušnost roditeljima, ali uvek veoma važna.